Can you read me this number at the top? Okay. 830 7 Hold on. 725 3415. Right. If you click on participants on oh no, that's wrong, apparently. Let's try that again. Give me the number again. 830 830 7253 7253 3415. 3415. Okay. On se priključio. He is there. Who is where? Victor. I think so. All right. Well, if you can make me a co-host, or let me in, make me a co-host. Come here. Oh, I don't know that. So close that. Open participants. Yeah. Okay, Victor. Hello. Okay. If you ask him to unmute. Dobar dan, da li se čujemo, vidimo? Ja vas čujem, a vi mene? Da, čujem vas. Odlično. Pa prvo da se upoznamo, ja sam Vera. Drago mi je da ste se priključili. S vama sam se dopisivao. Da, pa jeste malo neplanirano danas iz Beograda, ali nisam htio da odkazujem. Mislim, ovo nema veze gde ste stvarno sa ovim Zoomom. Jedino što, ne znam kako se ova slika okrenula na pačke. Kako, hoćete da ovako? Da, bolje, jer ovako izgleda kod da ležite. To je bolje. Da. Prvo i pre svega drago mi je da ste se priključili, da ste prihvatili ovaj razgovor i nadam se da ćemo imati neki u budućnosti, zato što vaš opus rada je toliko veliki da nije moguće a pogotovo mislim da treba odvojiti ove naše stvari, naše knjige od ovih stranih kolekcija koje su iskupili putovanje, jer je to posebna tema. Pa evo, ja sam šta sam htela sa vama da stvari kako da počnemo tu i kako da to ide dalje. Da li vi imate u pristup vašim fajlovima gde možete da pokažete da se vi ulogite i da prikažete vašu porodicu, one slajdove iz tog dela vašeg razgovora. Dobro, vi imate te slike? Ja imam to, da, ja imam to, samo što mislim da moj zet je inženjer, on to radi, muž moje ćerke i ja ništa se razumem u tehniku, to on se za mene napravi. Tako da ja mislim da mi bi mogli da stavimo, da share screen sa time, ali bilo bi bolje ako vi imate, ako vi nemate, onda ćemo mi to da uradimo. Pa ne, ja sad ovdje nemam kod sebe. Nemate kod sebe, dobro, pa nije problem, onda ćemo to mi nekako da organizujemo sad. Jer ja sam mislila da počnemo tako što bi prvo rekli koju reč o biblioteci i o tome kako ste osnovali Adlige. I onda bih voljela da ispričate tu vašu priču o porodici, kako su se skupljale knjige kroz, skoro 2 veka i da imamo taj neki uvid u tu kolekciju, dakle i kakva je. Mislim da bi to, tamo ima u onome vašem Adliget što ste mi poslali, negde pri kraju postoje te slike vaše porodice i to kako bi vi možda mogli da govorite.
Jeste, da, mi sada realizujemo. Sada imate slika u tome. Pa ja imam te slike, sad ću ja da pogledam kako da share screen sa time. Nego samo da se dogovorimo kako ćemo da počnemo. Da li da počnemo sa vašom pričom o Adligatu ili da počnemo sa istorijom porodice ili da ostavimo istoriju porodice na kraju. Kako god vi želite, to je vaša, kako me vi... Pa ne znam, meni se čini da je možda interesantnije da se krene sa time kako je počela ta kolekcija. Dobro. Čini mi se da je tako bolje. Zato što to daje neku istorijsku perspektivu i daje neki vremenski period da ljudi vide i da shvate da to nije skupljeno samo preko noći, nego da to traje... Da traje dugo, da. Dakle, ajde, kada ste mislili da krenemo za 10 minuta? Evo, mi ćemo da krenemo, mi smo rekli u 3:30 po našem vremenu, znači za jedno 10 minuta, 7 minuta ili šta znam. Ja ću sada da to probam da organizujemo tih narednih 7 minuta kako da napravimo. Vi možete da ostanete priključeni ako želite i eto, to ja imam neka pitanja, mislim, evo, možete da razmislite o tome. Znači, da počnemo od vašeg Luke Lazića, koji je počeo da skuplja, odnosno koji je tu kolekciju. Je li on de facto bio osnivač? Pa ne, osnivač je Mihajlo Lazić, ali tu ću vam ispričati ja celu tu priču. Pa to vi bolje da ispričate, neću ja da pričam o tome nego vi, ali ja mislim da je to možda put. Kad ispričamo o tome kako ste krenuli sa knjigama i kako ste stvorili kolekciju, nekako prirodno počinje taj početak Adligata, ja? Tako da bi onda nastavili sa time. Ja sam mislila da vas pitam kako su se u stvari utemeljile te vaše ideje, kako je došlo do toga da stvorite muzej. Dobro, da, u redu, ima tu jedna zanimljiva priča, to ću sve ispričati. To je 1,5 sata vam traje, samo taj deo. Pa eto, to je to. I ostavit ćemo, mislim, znate kako, mi možemo, ja stvarno mislim ako vi imate priliku još jednom da se susretnemo možda kasnije, u martu ili ne znam kad vama odgovara, i da malo popričamo i o tim vašim knjigama sa putovanja, jer to je jako zanimljivo i mislim... Ne, pa možemo sve to da uradimo, samo nemojte ovako da toliko dugo unaprijed zakazujemo, zato što ja ne mogu da znam tačno kakve će mi biti obaveze. Kao što vidite, ja sam planirao da budem u muzeju, ovo je bilo... a sada sam u potpuno drugom gradu i onda mi je malo nezgodno da se izadam. Ne, mi to možemo za drugi put da organizujemo mnogo... Da, 4-5 dana ranije sasvim dovoljno. To je dovoljno, da. Ali znate kako, ljudi ovde ni ne znaju, mnogo njih uopšte ne zna da postoji Adligat, da postoji muzej knjiga. Oni dolaze u Srbiju i to. Vi da bi mogli da te ljude dovedete, vi morate da ih kažete unapred. A isto tako, veliki broj ljudi koji, i ja mislim sada, danas, ljudi iz Kanade, iz Amerike, iz Australije, oni će da se isto uključe. Tako da nije samo Engleska i nije samo Evropa, nego i drugi. Da, pa jasno mi je da tu ima ljudi iz dijaspore iz svih tih zemalja. Pa da, koje zanima, ljudi ne znaju mnogo o vama, možda je neko čuo i onda bi želeli da čuju više. Dobro, evo, ja ću sada, ja ću da vas ostavim jedno, 7-8 minuta da se vi popijete kafu ili već šta, a ja ću za to vreme da napravim ovo i da počnemo da prihvatamo ljude. Evo, već su počeli da ulaze. Može, ajde onda, znači za 10 minuta, je tako? Ajde, recimo za 10 minuta. Dogovoreno, u redu. A ja ću za to vreme ovo uraditi. Ajde. Kako ćemo, Kris, da napravimo? How we are going to... Ali ću verovatno da izađem, ovde mi je previše...
Tamo ti iskoristiti klope malo da se osužiš. We hear something now. Can we switch more? Svoju kifu za ručak koji danas. Sami sam radio na kućanaciji. Grad Beograd sad sve radi. Okay, never mind. Can you help me now with To je naša dijaspora iz you can Londona. start Da ih ipak ispuštujem, nije fair. They're in the waiting room. Do you want me to let them in? into waiting room, yeah. They're in the waiting room. Do you want me to let them into the meeting? No, not yet. I want because he doesn't have this presentation, so I have to share screen with. I have to see if it's on my. Yeah. Okay, so stop. Okay, what do Sam you vidio direktora hotela radi sa Busom. find the presentation? Sve ono što stvarno radi 20, on kaže mora dati mi 100 kuna ja. Svet nauči nešto kad dođeš u restoran, da možeš da ješ ćevape, bečku, šmesu, naprotiv. I think I put there, but I can't see it. Let me. It's on his email. Možda prođem. Odlično, može. Okay, let's go there. It's all okay. Don't worry. To search for Victor. Yeah. Victor. Zamenik upravnika univerzitetske biblioteke. I think it's this one. It's attachment. I'm trying. It doesn't work. We'll try. Just keep scrolling. Just keep trying. 10 godina, Boga pitaj. Are just incredibly inept sometimes. Kako vam u Sjerkovima? O, dobar je, ali Jerko to nešto ne zanima. It's not. That's a PDF. No. Tragedije. Yeah, maybe. No, it's not. Ima se imaš direktora koji u fakultetu radi onoga 10. Čas imaš, čas nemaš. Koliko je namjerno da I radi? mean, this one has a connection. And that's got a PDF attached to it. It was December. Kaže neko dobar naš, ja ti kažem kao ne okej, kad ovako pričaš sa strane moraš da kao pažiš. Znači ja ti kažem naš obrazovni sistem je da izvinete teško strane. Kad se jede i salatove. Učite još jedno. Samo Dobro što sam uzela ovu malu porciju, inače crpa. Veliko. Quality ovo, ja ne. Može još jedan sad. Još jedan salata. Hvala.
Gledajte da odeš na taj odmor što pre, da se malo zazoveš svest. Baš je zle. Mislim, svaka tebi čak kako nisi poludao do sada. Ima vremena. Ima vremena. Sada već podigli, ja bih već dve bacila na neke. Ma i ovo, koji će mi žao, razumeš? Sam obišao pre 3 meseca i ja idem. Ali stalno tako. Pa ja u svega toga ništa nema. But are they going to see? Ne možeš da učeš na vreme. Can we make it on the Sve je to lepo i korisno. they see him when he joins? Ali može bar It him onaj to veseli Zoran, veseli Zoran. Nadam se. Kaže da će da ga imenuju sad u četvrtku. Daj Bože. A šta će bude? Pa direktor pošta. All right. To bi ti bilo dobra stvar. Tell me when you want to admit. Now, Now? Ljudi mi da budem direktor muzeja can pošta. we? All right, they are now coming in. So you now look. A to je nije loše da budeš, znaš, da imaš neku plaćicu, da imaš neku obraz makar 2 sata dnevno, a ti posle radiš, hoćeš I državne jasne. Preko državnih jasne ti može bude da projekte. Kad dođeš u državni instituciju, 5 puta ti je lakše nego ovako Možeš pokrivati. stvar. To je mnogo ugodno. To je plata skoro 100.000, ali mislim da But you have to. Did you mute them? Yeah. Yes, they're all muted. And how we are going to? You're live. Go. Dobar dan svima koji ste se uključili. Ja mislim da sačekamo još koji minut. Viktor se takođe uključio, međutim on nije trenutno na Zoomu. I počet ćemo za otprilike 4-5 minuta. Tako da imamo još ljude koji dolaze i koji se uloguju na ovaj Zoom. Ali mislim da 5 minuta nije dugačko vreme i sve je pod kontrolom, kako se bar meni čini, mada ja nisam mnogo tehnički nastrojena, ali zato imamo Gazeta koji mi pomaže. Slobodno se sačekajte još koji minut i onda ćemo vas pustiti, mislim, pozvaću Viktora da nam se pridruži. Hvala. Takođe bih htela da vam kažem za pitanja na kraju ovoga razgovora, zato što dok on bude predstavljao svoju kolekciju i muzej i sve ovo, bit će teško da se uključuju ljudi sa pitanjima, ali u međuvremenu vi možete da postavljate pitanja. Slavica, koja je deo biblioteke, Slavica Eliot, koja je inače sekretar, ona će da vodi računa o pitanjima i sva pitanja koja bude mogao Viktor da odgovori, on će odgovoriti. Tako da možete slobodno da postavljate u chat. Ovde imate dole chat i stavite u chat vaše pitanja, ona će izabrati pitanje koje treba na koje će moći da se odgovori. Ili grupu pitanja, možda će neko da pita slično pitanje pa da se odgovori zajedno. Eto, to je na kraju, pošto je ovo biće snimljeno, na kraju ćemo onima koji nisu mogli da se priključe, ja i vama koji ste se priključili ako želite, možemo da pošaljemo snimak ovoga razgovora. Eto, tako da to je sada za početak.
Samo jedan moment i ja mislim da ćemo se uključiti za 1 minut. Ja ću da iskoristim priliku dok čekamo, samo da kažem da i ovaj snimak i ostali snimci događaja sa Srpskom meseca su na YouTube kanalu Serbian Month, tako da možete da gledate ono što se do sada već desilo, a ovaj snimak će takođe biti kasnije izložen, tako da posetite znači YouTube Serbian Month i vidjet ćete šta ste propustili i nadoknaditi. Viktore, ako ste priključeni, ja bih vas molila da priključite vašu kameru i da počnemo. Victor dropped out of the call, so he's just rejoined. Dobar dan, da li se vidimo? Pa ne vidimo vas. Samo sekund. Super, evo sad ste tu. I think we have to put you more prominent if it's possible. Because that's... Okay, you'll need to stop sharing your screen. Yeah. Vesna, mikrofon je isključen kod gospodina Lazića. Ne čuje se šta govori gospodin. Jel ne čuje se ni vi se vidite, Viktor, jel možete da kažete nešto? Da li me čujete sada? Sad vas čujemo, da, odlično. Dobio sam pitanje u ovim dole porukama da li sam napisao knjigu o Grenlandu i odgovor je da jesam, ali sam zaprepašten kako to neko od vas tu zna, zato što ta knjiga još uvijek nije objavljena. Tako da me zanima odakle cure informacije. Pa to bi vi trebalo da znate odakle cure informacije. Sigurno iz Beograda. Mogu ja da se javim da odgovorim? Ja sam to pitanje postavila, to je moj sin je otkucao to pitanje. Ja se zovem Mirjana Mijatović i ja sam pre izvesnog vremena, to je dobila knjigu pre 2-3 godine, knjigu vašu prvu Putovanjem ladom od Kosova do Kavkaza. Bila sam oduševljena s vašom knjigom i kupila sam onda drugu knjigu sa Sumatre, mislim Putovanje sa Sumatre. Onda sam tražila vašu treću knjigu koja je bila o Kini, tu knjigu nigde ne mogu da nađem, tražila sam po celom Beogradu, inače ja sam sada ovih godinu dana svega u Londonu, inače živim u Beogradu i to me interesuje ta vaša knjiga o Kini. Mislim, bila sam oduševljena kako pišete i da ne pričam sad ostale detalje za vaše što sam se oduševila sa vašim muzejom i tako, ali sam ovih dana pročitala, baš sam rekla gospođi Vesni, koja je organizator celog ovoga i koja preko njene firme koju fantastično vodi vas pozvala, moram da priznam malo da sam ja tu sugerisala, da ste vi bili na Grenlandu i da ste govorili o eskimima, kako se oni zovu u stvari i sve ostalo i ja sam, zato me zainteresovala da li ste tu knjigu već objavili, prema tome to sam ja ta koja sam našla tu informaciju. A drugu informaciju koju sam našla prošle nedelje preko novina koje ja koristim preko ovoga tableta, da ste dobili nagradu za dobročinstvo, što me opet oduševilo, čestitavam, pošto ja nisam te struke, ja sam inženjer po struci u penziji. Miro, jel možemo da počnemo razgovor pa ćemo imati prilike da ga pitamo od druga pitanja? Okej. Hvala lepo. Viktore, ja mislim da prvo da vas zahvalim u ime svih nas koji smo prisutni i uopšte koji nisu mogli da se priključe ili će se priključiti kasnije. Zaista mnogo nam znači da imamo kontakte sa Srbijom i da imamo kontakte sa ljudima koji se bave knjigama, jer Srpska biblioteka u Londonu je počela 2007. godine i nije bila registrovana kao non-profit organizacija, ali od 2011. je registrovana.
Tako da i naša kolekcija knjiga je u Fulham biblioteci, koja je engleska biblioteka i drži nas kao internacionalnu kolekciju knjiga. To je za nas jako značajno zato što Srbi nemaju mnogo prilike da uzimaju knjige iz biblioteke, a ovdašnje biblioteke, čak i ako ne živite u Londonu, ako ste u nekom drugom mestu, možete da naručite knjigu da vam se pošalje tim njihovim sistemom. Tako da nam je to jako značajno za širenje srpskog jezika, srpske kulture i srpske književnosti. Sad, ja sam htjela da vas pitam prvo kako je došlo do te ideje da napravite muzej knjiga, jer to nije samo kolekcija. Muzej ipak ima neku drugu konotaciju. Da, mi smo zapravo napravili jedan neobičan hibrid biblioteke, muzeja i arhiva. I to je nešto što samo kod nas u toj sferi postoji. Ali jedna od misli koja nam je bila, da kažem, vodilja jeste da knjiga je u temelju celokupne ljudske civilizacije i kao takva ona ima nemerljiv značaj za sve nas. I čak ako zamislimo neko sutrašnje vreme za koje ja mislim da nikada neće doći, u kome knjiga kao knjiga više neće biti potrebna, ona će opet biti neophodna za razumevanje svih ovih milenijuma čovekovog postojanja. Tako da, eto, to je bio neki inicijalni razlog za baš taj naziv. Ali u muzeju knjige vi imate jako mnogo knjiga koje zapravo vi shvatate da nisu namenjene čitanju. Dakle, velika je zabluda kada vi pominjete da je asocijacija u samu knjigu da je uvek čitanje. Ne, to zaista nije tačno. Zašto nije tačno? Zato što vi tu imate jednu potpuno drugu sferu, a to je magijska i verska, religijska snaga reči. Dakle, vi ako čitate Bibliju, u početku beše reč. I imate jako mnogo knjiga koje su napisane sa ciljem da same reči, ispisane reči imaju određenu funkciju i određenu moć. I to vi možete vidjeti u svim religijama sveta, upravo u knjigama koje se nalaze kod nas, od budističkih sa Nepala, iz Mongolije, pa sve do pravoslavnih iz Etiopije, gde su Davidovi psalmi pravljeni kao ogrlice da se nose uz telo i tako dalje. Međutim, upravo se o tome radi, što carstvo knjige je daleko veće, kompleksnije, zanimljivije nego što mi obično mislimo. Dakle, vi u našem muzeju možete vidjeti knjige o slonovog izmeta, možete vidjeti jestive knjige od pirinča, knjige sa koricama od ljudskih kostiju, na palminom, bananinom lišću, na štapićima od bambusa. I kada to sve sagledate, vi u stvari shvatite da sagledavate celokupno ljudsko postojanje, celokupnu ljudsku svest, maštu, inventivnost, i shvatate koliko je zapravo knjiga u temelju celokupnog našeg postojanja. A to se može prikazati samo u muzeju. Vi ne možete to u običnoj biblioteci, jer biblioteka uvek ima tu korisničku, da kažem, primarnu delatnost. Da, apsolutno ste u pravu, zato sam vas i pitala zašto muzej. Zato što muzej ima potpuno drugu konotaciju nego biblioteka. Ali s obzirom da su knjige u pitanju, svaka kolekcija knjiga se podrazumeva kao biblioteka. Tako da, mislim, postoji neka suprotnost ta dva koncepta u suštini, jel? Pa eto, mi smo zaista napravili jedan veoma zanimljiv hibrid biblioteke, muzeja i arhiva, ali to je malo teško objasniti. To treba čovjek da dođe i da vidi i onda shvati u punom obimu šta smo po time mislili. Pa naravno, to je isto tako, osim što znamo da ste rekli, to ćete nam ispričati posebno, da je vaša porodica počela da skuplja knjige mnogo ranije, još pre 2 veka skoro. Tako da to je stvarno dugačak period i razne periode uništavanja knjiga su učestvovale u verovatno stvaranju te vaše kolekcije koje ste uspeli i da sačuvate i da nekako preživite sa knjigama, mada ne svime, ali to ćete vi da nam ispričate bolje. Ja sam htjela da vas pitam nešto što je strašno važno možda za nas kao Srbe, jer mi nismo dugi period vremena od srednjeg veka do
19. veka, 18. zapravo, mi smo imali uglavnom religiozne knjige. Da, prvo tradiciju sakupljanja knjiga u mojoj porodici je započeo Mihajlo Lazić. To je čukundeda mog čukundede i sa te strane moja porodica svakako spada u najtrajniju porodičnu tradiciju sakupljanja knjiga i bavljanja kulturom koja je u kontinuitetu opstala na ovim prostorima. I tu se upravo vidio ovo o čemu ste vi govorili. Naravno da je Mihajlo Lazić, taj moj čukundeda, mog čukundeda, da je bio sveštenik i da su sve te prve knjige zapravo bile svešteničke knjige. I inače, istorija srpske knjige je istorija jedne dosta je tragična ta istorija. Dakle, vi čak i ovih 9 generacija, dakle ja sam 9. generacija od Mihajla Lazića, vi kada to uporedite sa 9 generacija u Engleskoj ili u Francuskoj, vi shvatite koliko je to drugačije, koliko je to na ovim prostorima bilo teže, kompleksnije i koliko je to ovde čudesno da je uopšte opstalo, za razliku od nekog relativno mirnog života 9 generacija u Engleskoj ili u Francuskoj, uz sve ratove i čuda. Mogu vam, da li želite da vam nešto više ispričam o tome ili ne znam kako ste, šta imate na... Ne, vrlo rado, zato što ja smatram da je naša kultura bazirana na srednjovekovnim knjigama i da je početak naše kulture do 19. veka i do 20. veka bio vrlo okrenut religiji i religioznim temama. Naravno, mislim, knjiga je zaista temelj srpske kulture u svakom vidu. Mislim, knjiga je temelj većine kultura. Retke su kulture koje su knjigu dobile u poslednjih 50 godina i to se uglavnom radi o Africi i o američkim kulturama. Međutim, što se tiče Srbije, cela naša religija, način kako smo postali hrišćani, sve je naravno da je vezano za knjigu. Ceo naš razvoj. Vi imate tu zanimljiv slučaj koji možete da vidite upravo od Ligatu, Srbije posle oslobođenja od Turaka, gde imate vladara kneza Miloša koji važi za jednog autoritativnog čoveka koji nije voleo kulturu, nije voleo knjigu, imao je čak averziju prema intelektualcima jer se plašio da su mu konkurencija, da mu ugrožavaju vlast. I vi imate takvog čoveka koji svog sina Mihajla Obrenovića insistira da on već sa svojih 5 godina nauči da čita i piše. I prvi rukopis kneza Mihajla Obrenovića, poznati, se nalazi na jednoj knjizi koja se nalazi kod nas u muzeju knjige i koju izlažemo. Dakle, to je dokaz da je knez Mihajlo u svega 5 godina znao da čita i piše u vreme kada u celoj zemlji nije bilo petoropismenih ljudi. I to vam govori da čak i čovjek koji je očigledno imao apsolutističke sklonosti, da je bio svestan koliko je značajno za budućnost Srbije da je vodi jedan obrazovani i načitan čovek, što je knez Mihajlo verovatno bio najnačitaniji srpski vladar, sigurno barem u 19. veku, a vrlo verovatno i uopšte. I pesnik. I pesnik, naravno, da. Da, to je sigurno. Mene je jako zanimao taj period srednjeg veka, zato što mi nismo imali mnogo knjiga iz tog perioda koje su opstale, ali recimo naš... Tako sam i došla do vas u stvari, sa Miroslavovim evanđeljem. Zato što sam tražila gde može da se nađe Miroslavovo evanđelje, neka kopija. I onda sam našla da ste vi izložili to. Pa volela bih da nam kažete nešto. Mi smo suizdavači trećeg fototipskog izdanja, zlatnog fototipskog izdanja Miroslavovog evanđelja. To je zapravo jedno od najboljih fototipskih izdanja bilo koje knjige ikada urađeno na svetu. Više od 200 štamparija u svetu je testirano pre nego što se ušlo u štampu tog izdanja. Naravno da su srednjovekovne knjige temelj za ceo naš narod, međutim srednjovekovnih knjiga nema. Dakle, to je donekle tematski uništavano. Vi znate i sami šta se sve događalo na ovim prostorima, pa čak i istorija Miroslavovog evanđelja je toliko kompleksna i pravo je čudo da je ta knjiga i uopšte opstala i do dan danas da je uopšte postoji. Upravo sada je u toku navodni povraćaj jednog lista Miroslavovog evanđelja iz Peterburga, gde se nalazi, vi to verovatno znate, da treba da dođe u Beograd. Ja lično nisam pobornik ovog povraćaja, ali vidjet ćemo kako će to dalje ići. Ja sam čula da je to najlepše izdanje stvarno Miroslavovog evanđelja koje ste vi
napravili i vrlo, u stvari vi Srbi treba budemo ponosni na to, zbog toga što je to na kraju ipak postao i UNESCO-v svetski spomenik kulture, jer srpske knjige i Srbija nije imala ništa drugo osim manastira koji su arhitekture. Pa dobro, tu se ne bih mogao u potpunosti da se s tim složim, jer Srbija u srednjem veku je zaista imala jako mnogo toga. Cela ta kultura naša je bila veoma razvijena, a knjiga je bila u njenom temelju i bila je najlepši i najbolji produkt te celokupne kulture naše. Međutim, stvari u tome što su rukopisne knjige uništavane, da vam kažem, tokom perioda otomanske vladavine, ukoliko bi vas neko zatekao sa knjigom, to bi značilo smrtnu presudu. Dakle, postojali su sultani koji su zahtevali da jedino oni imaju pristup knjigama i ubijali su svakoga drugog. A kamoli da jedan mali narod stvara svoje sopstvene knjige, kao što smo mi tajno i radili. Vi inače tu imate i jako zanimljiv moment kasnije u 17. 18. veku, kada su naši monasi po 6-7 meseci se mučili ili čak po 2 godine da donesu štampariju u Srbiju. Ta štamparija bi radila ilegalno, tajno, sakrivena od Turaka možda 2 ili 3 meseca, da bi zatim Turci to otkrili i poubijali sve monahe koji su se bavili štampom knjiga, zaplenili, uništili sve knjige i onda bi srpski monasi ponovo započeli novi postupak donošenja nove štamparije. Tako da, kada govorimo o svim srpskim knjigama pre 1800. godine, bez obzira da li su pisane ili štampane, one su apsolutno ogromna vrednost, kulturna i ogromna retkost. Dakle, vi kada uporedite knjigu englesku iz 1750. i srpsku iz 1750. odnos retkosti i broja primeraka koji je preživeo i koji je uopšte nastao, to je 5000 prema 1. Mislim, tolika je razlika. Koja je najstarija knjiga u vašoj kolekciji? Ja to ne znam, zato što jako veliki broj starih knjiga, nažalost, nema sačuvanu prvu stranicu i potrebno je uraditi posebne analize da bi se uopšte, čak ni tada vi ne možete tačno da znate godinu, nego samo približno. Tako da, zapravo ne znamo sasvim sigurno da postoje knjige iz 16. 17. veka, postoje dokumenti iz 14. veka, postoje predmeti, pošto je to naravno i muzej, predmeti koji su stariji po 7000 godina. Sad tu se naravno postavlja pitanje šta je knjiga, jer vi imate zapise na mnogim drugim medijima koji su daleko stariji nego što je knjiga u onom obliku kako je mi danas smatramo. Da, u svakom slučaju. Ja sam htjela još da vas pitam o vašem muzeju srpske književnosti. To je, mislim, kad kažemo muzej, to je stvarno ono što smo na početku razgovora počeli da govorimo. Muzej nije biblioteka, nego je skup i predmeta i raznih drugih... Da vam kažem, muzej je ono što vi od njega napravite. Međutim, ja sam htjela da vam malo ispričam još iz porodične tradicije, iz porodične priče kako je nastalo sve to, da bi se uopšte shvatili. To je bilo jako zanimljivo, da. Pa dakle, Mihajlo Lazić Čukundeda, mog Čukundede, osniva porodičnu biblioteku oko 1720. godine. Naravno, to je bilo mnogo manje i mnogo drugačije nego što to obično ljudi zamišljaju. Dakle, taj čovek, sveštenik, verovatno nije imao više od 5-6 knjiga, ali su knjige u to vreme bile tolika vrednost da su se one beležile u testamentu ravnopravno sa imovinom. Dakle, popis kuća, imanja, zemlje, tako i popis knjiga koji se nasleđuje. Ja volim da kažem da je njegov naslednik verovatno duplirao porodičnu imovinu, pa je umesto 6 imao 12 knjiga. Međutim, činjenica je da je to u to vreme predstavljalo jako veliki broj i da uopšte su bili retki ljudi koji su bili pismeni i iz generacije u generaciju se to porodično blago umnožavalo. Sredinom 19. veka to je postavljeno najveća biblioteka na ovim prostorima i vrlo često se događalo da sve veći broj intelektualaca i pismenih ljudi dolazio jednostavno do moje porodične kuće i od mojih predaka molio da im pozajme knjige, da tu čitaju, da iznesu i tako dalje. I u jednom momentu, naravno, porodica je bila svesna da već postoji nešto što prevazilazi samo porodični, znači da je to jedan opšti interes, ali sa druge strane
ta vrsta aktivnosti je iziskivala puno vremena i ometala je redovan porodični život. Tako da je moja porodica odlučila da se zvanično registruje, da otvori čitalište i da se tačno zna u koje vreme i pod kojim uslovima knjige mogu da se koriste. To je učinjeno 1882. godine. Moj čukundeda Aleksandar Lazić je registrovao biblioteku i od tada počinje, da kažem, neka naša zvanična istorija. Najveći zaluđenik za knjige bio je moj pradeda Luka Lazić, jedan veoma neobičan čovek koji je tokom Prvog svjetskog rata prebegao, ovo se sve događalo u Vojvodini, dakle on je prebegao u centralnu Srbiju da ne bi bio primoran da ratuje na strani Austrije i u svoj gunj, u svoju odeću. Ja sam pustila, izvinite što vas prekidam. Jeste, vidim, da. Jeste, Luka, jeste, evo ga Luka. Dakle, Luka je ušao u svoj gunj najvrednije knjige i sa sobom ih nosio peške preko Albanije. Evo vidite ga i ovde kako sedi sa rukom na knjizi na stočiću. Dakle, Luka je zaista bio jedan veliki zaluđenik, čovek koji je naravno bio i nagrađivan za svoje ratne zasluge. Međutim, najdraža nagrada mu je bila kada je 1929. godine lično mu kralj Aleksandar Karađorđević uručio nagradu za građanske zasluge na polju kulture. Inače, zlatni period porodične biblioteke bio je između dva svetska rata. Tada smo imali više od 20.000 knjiga i u to vreme je Luka tu osnovao i novine i neku pozorišnu trupu i mnogo drugih kulturnih aktivnosti. A ono što je bilo najzanimljivije to je da je napravio mrežu za raznošenje knjiga i novina, tako da jedno 200 km oko mesta u kome je živeo, ljudi su mogli da naruče, da kupe ili da pozajme knjigu, tako što će on preko svojih kurira biciklom doneti pred vrata, to jest ostaviti primerke. Jedno pravilo koje on tada uveo, mi poštujemo i dan danas, a to je da nijedna knjiga ili publikacija koju nemamo u najmanje jednom primerku u samoj zgradi centrali, da ne može da se iznajmi van zgrade, niti da se proda ili bilo šta sa tim uradi. Luka Lazić je dočekao Drugi svjetski rat prilično, da kažem, bio je dobro situiran i naravno niko nije očekivao da će rat početi tako kako je počeo. Ono što se dogodilo to je da je taj deo Banata ubrzo potpao pod Nemce i da su Nemci zahtevali da tu porodičnu mrežu za raznošenje knjiga i novina koriste u svoje svrhe. Pošto u svim tim mestima živelo jako mnogo podunavskih Nemaca, nacionalne manjine koja je tada bila jako zastupljena i koji su naravno bili pronacistički orijentisani u velikoj meri. Dakle, umesto da sada svoju mrežu prave za raznošenje knjiga i novina, oni su odlučili da iskoriste mrežu moje porodice i naravno mi nismo tu mogli ništa da se pitamo. Morali smo da na to pristanemo i međutim taj posao Nemci su odlučili da daju da obavlja moja baka Danica Lazić, koja je bila jedna, moj deda se oženio s ovom sluškinjom, tako da je ona bila nepismena i mislili su da ona kao nepismena, kao žena, kao neko ko ima dvoje dece koje je tek donala na svet, da neće predstavljati nikakvu opasnost za Nemce. Međutim, ona je prvog dana svog posla stupila u kontakt sa partizanima i počela da radi iza njih. Ono što je zanimljivo za Nemce je raznosila nemačku ratnu štampu, ali pod jednom molbom da po jedan primerak svega što se raznosi ostane u našem fondu. Kada je počela da radi za partizane kao partizanski špijun, jedan od zadataka je takođe bio raznošenje partizanske štampe i upravo takođe jedna molba je bila i partizanima da po jedan primerak svega toga ostaje u našem fondu. Tako je formiran jedan od najboljih fondova ratne štampe koja postoji, da kažem, sa obe strane i neprijateljske i savezničke, jer su partizanske štampe, to je sve ilegalne izdanja koje su tajno deljena po brdima, kukuruzima i šumama, a nemačke izdanja su uglavnom svi drugi uništili. Ono što je zanimljivo za Prvi svjetski rat takođe postoji jedan izvanredan fond ratne štampe iz Prvog svjetskog rata i taj fond je digitalizovan, to je jedan njegov deo u saradnji sa Britanskom bibliotekom. Dobili smo jedan veliki grant od Britanske biblioteke u Londonu. Da se vratim na Drugi svjetski rat, samo da kažem da je to bio jedan period teške gladi i muka i da je porodica gladovala, o tome mi je moja baka veoma detaljno pričala i bile su situacije kada recimo su ljudi nudili po 3-4 džaka brašna za jednu knjigu Bogati Nemci, a moj deda je odbijao da je proda čak po cenu da kažem da cela porodica gladuje. A naravno taj posao koji su obavljali za partizane dovodio ih je u rizik da cela porodica lako strada.
Kada se završio Drugi svjetski rat, tu možemo da kažemo da znate od Brodskog onu rečenicu, kaže oslobađali smo, sa radošću smo oslobađali tuđe prestonice i sa strahom se vraćali u svoju. Tako nekako mene asocira to oslobađanje, pošto je oslobađanje donelo koliko dobrog, toliko najmanje isto i muka, sredi nacionalizacija, otimanje imovine, sve to što se događalo što svi znamo i moja porodica je najvrednije knjige zakona i važne i problematične i stare zakopali ispred jednog porodičnog vinograda. Deo je podelila komšijama, prijateljima, rodbini sa nadom da će se vratiti kada prođe svo to ludilo. Moj deda je čak bio i uhapšen, malo i odležao u zatvoru, ali su ga pustili upravo zbog zasluga koje je moja baka imala tokom samog rata i tog ilegalnog rada za partizane. Dakle, jedna veoma, veoma teška porodična priča, jedna teška borba za kulturu. Moj deda je ponovo osnovao biblioteku 55. godine i ona je zatvorena 77. kada je moj deda umro. Ja sam i nasledio sa svega, ja sam počeo da se knjigama bavim sa svega 6-7 godina, nasledio sam i u svojoj 9. godini, kada me baka zvanično proglasila naslednikom i ja sam od svog detinjstva slušajući priču, naravno mnogo detaljnije od ovoga što sam ja sada na brzinu ispričao, ja sam maštao da od te porodične priče zapravo napravim jednu veliku instituciju koja će se starati o kulturnim dobrima i o zaostavštinama kako moje, tako i drugih porodica. I tako je zapravo nastalo udruženje Adligat. Adligat vam znači više knjiga u jednim koricama, to je stručan bibliotečki termin, upravo sve te stare knjige su uglavnom koričane po više knjiga u jednim koricama. Za nas je to simbol više naroda, više kultura, više generacija pod jednim krovom. Kod nas se nalazi trenutno više od 60 legata, nekih 10-ak najznačajnijih srpskih porodica upravo su našem udruženju prepustile svoje porodične zaostavštine na čuvanje i staranje. I u okviru legata postoji dom legata i postoje ta dva muzeja, muzej knjiga i putovanja i muzej srpske književnosti. Muzej srpske književnosti koji ste pomenuli je zapravo predstavlja celokupnu srpsku istoriju sa fokusom na književnosti i tu se nalazi recimo 50.000 posveta najznačajnijih, ne samo naših, već i stranih književnika i značajnih ljudi. Tu se nalaze rukopisi svih značajnijih naših pisaca, uključujući recimo Miloša Crnjanskog, zatim, ali ne samo pisaca, imate recimo i od Save Šumanovića, rukopise Mihajla Petrovića Alasa, posvete o Zmaja, Branislava Nušića i tako dalje. Ali projekat je dosta veliki, trenutno imamo više od 2 miliona knjiga i stalno se širimo. I preuzeli smo, dakle imamo 60 legata, a preuzeli smo knjige od više od 400 zaostavština. Posebno želimo da napravimo jednu specijalizovanu biblioteku srpske dijaspore i tu ste nam vi važni da nam budete neka vrsta mosta da ukoliko postoje neke biblioteke, nekih značajnih naših ljudi u Londonu, da jednog dana možda da se i one nađu pod našim krovom i da ih mi donesemo u Srbiju. Pošto mi imamo veoma razgranatu mrežu inače po svetu, ljudi koji su naši članovi i koji nas podržavaju. Trenutno naše udruženje, mogu sa ponosom da kažem, jedno od najaktivnijih i najznačajnijih srpskih udruženja uopšte. Ne znam, ja sam možda previše sada pričao, da li vi imate možda neko pitanje? Ne, niste, naprotiv, vrlo ste lepo rekli i objasnili kako je došlo do stvaranja kolekcije i kako je došlo do stvaranja u stvari muzeje. Međutim, Muzej srpske književnosti je nešto što je vrlo jedinstvena kolekcija naših knjiga, to o čemu ste sad govorili. I mislim da takve stvari nas najbolje predstavljaju u svetu. Zato što mi nismo imali do skoro velike mogućnosti da predstavimo našu kulturu i uopšte naše nacionalno blago u nekoj većoj meri. A znamo da svi muzeji koji to rade imaju uvek teškoće sa prenosom, onim. Mislim, knjige su mnogo lepši način upoznavanja sa jednim narodom. I mislim da čak i te istorijske knjige koje vi imate u vašoj kolekciji, one mogu da se prave kao fototipska izdanja ili ne znam, na neki drugi način i da je to jako bitno da nas predstavi u svetu. Tako da ja ne znam, hoćete vi da nam kažete koliko je Adligat
poznat na drugim mestima i koliko vi sarađujete sa drugim bibliotekama, Kongres ili, ne znam, Lomonosov ili bilo koja druga. Ne čujemo vas, Viktore. We don't hear. Da li me sada čujete? Sada čujemo, da. Da, mogu vam reći da je Adliga dosta poznata u nekim delovima sveta. Sad to sve zavisi od ljudi lokalno koliko su bili zainteresovani da o nama šire vesti, ali mogu vam reći da smo mi zaista postavili jedan primer kako može da se radi, kako može da se voli svoj posao i knjiga i kultura kao temelj svih nas na kraju krajeva, deo našeg sopstvenog identiteta. Mogu vam samo reći da recimo nama poklanjaju biblioteke iz celog sveta, da mi sada recimo imamo na putu pola tone knjiga iz Džakarte, da 2,5 tone knjiga sa Okinave, jedan od najznačajnijih japanskih karatista, njegova porodica je odlučila da upravo nama pokloni njegov legat. Pozivali su me da držim predavanje o Adligatu u Teheranu, u Amsterdamu, Vladivostoku, dakle širom sveta zaista. Tako da očigledno da mi zaista dajemo primer dobre prakse kakav se retko sreće. Čak imamo recimo jednu grupu ljudi u Austriji koja osniva Adligat Austrija, poseban ogranak koji će se baviti spašavanjem knjiga i promocijom kulture tamo. Tako da mi imamo trenutno naše članove, pošto smo mi udruženje građana, imamo članove u nekih 40 zemalja, a u nekih 20 zemalja imamo svoje zvanične predstavnike. Dakle, ljudi koji su se dokazali da zaista podržavaju projekat i žele da nešto dobro učine i onda dobiju zvaničan status naših predstavnika. Ja mislim da ovakve biblioteke, koliko god da su male u odnosu na vas, kao što je naša biblioteka u Londonu ili neka druga u nekim drugim zemljama, te biblioteke su u stvari mesto odakle se šire informacije. I mi mislimo da je to jako značajno za širenje informacije o srpskoj kulturi i srpskoj književnosti, pogotovo o vašem Adligatu koji nije samo biblioteka i muzej, nego je i jedan centar koji prikuplja i predstavlja srpsku kulturu i danas. Naravno, pa naši ciljevi su jako ambiciozni. Dakle, ono što mi zapravo radimo je udruženo zadužbinarstvo i nam je plan da napravimo zapravo najveću zadužbinu u istoriji srpske kulture, a istovremeno da napravimo jednu od najjačih institucija kulture između Beča i Istanbula. I prilično je izvesno da smo mi na korak da to i ostvarimo. U svakom slučaju to bi bilo značajno i za ceo srpski narod, bez obzira gde živimo. Naravno, ali bilo bi jako značajno za ljude koji učestvuju u ovom malom razgovoru, da im možda naknadno pošaljete materijale o nama, da im pošaljete fotografije prostora. Dakle, mi trenutno imamo 2000 kvadrata prostora, od čega je 1000 kvadrata izložbenog prostora sa nekih 16 prostorija. Godišnje uobičajeno nas poseti, naravno sad ne računajući koronu, 10.000 posetilaca. Dakle, mi smo imali i čitave porodice koje su dolazile iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, Kine, iz Holandije u Beograd, samo da bi videle naš muzej, a sada su krenuli da dolaze specijalno u Beograd da bi nam ostavili svoje zaostavštine. Dakle, toliko nam veruju, ali veruju nam zato što vi kada vidite šta smo uradili i koliko smo truda, energije, generacija uložili u to, koliko je već tu ljudi, dakle 53 osnivača, najznačajnije imena srpske kulture bez obzira na politička opredeljenja, na razne druge stvari po kojima, da kažem, se Srbi dele. Jedino oko čega se za sada nisu delili je upravo podrška našoj instituciji i na to smo ponosni. Dakle, nas podržavaju i liberali i konzervativci i ljudi koji međusobno nikada ne bi jedni drugima pružili ruku, jedni i drugi su kod nas jer su razumeli da jedan važan projekat ne sme da ima tu vrstu podela. Samo nešto sam dobio. Aha, dobio sam da odgovorim na pitanje. Ne, ignorišite, Viktore, ignorišite to. U redu. A to je koja vodi računa o pitanjima. To je čisto za biblioteku, da vidimo interese i mišljenje naših učesnika da bismo mogli da planiramo buduće razgovore. S tim što ja jedino mislim da ovakva vrsta predstavljanja ne može biti kompletna upravo bez da ljudi vide
prostor, da vide konkretne legate, da vide sad najznačajnije pisce, književnike, glumce, kako izgledaju njihove spomen sobe, kutak recimo Pavla Vujisića, spomen soba, kako se postaje član vaše biblioteke muzeja. To je posebno kompleksno pitanje zato što smo mi udruženje. Pa jedna je stvar da vi postanete korisnik same biblioteke ili da posetite muzej, a potpuno je druga stvar da postanete član udruženja i da stalno, da postanete, da kažem, deo naše knjigoljubačke porodice. Tako da to su dva različite vrste članstva, ali mogu vam poslati, postoje ti pravilnici, ako vas detaljno zanima. Ovo je što sam ja stavila, ovo je deo vaše biblioteke, pretpostavljam, jel? Ova slika. Jeste, to je jedna od 16 prostorija koju smo opremili za sada. A trenutno gradimo jednu veliku čitaonicu sa više od 100 kvadrata, tako da to će tek biti impresivno. Završit ćemo i do kraja godine, nadam se. Ja sam htela u stvari da baš sam zato i stavila ovo, jer evo ovde vidimo neke stare stolove a bile su i neke fotografije, ja ne znam da li će moći to da se sada predstavi, predmeta koje ste dobili od naših poznatih ljudi i od književnika koji su ostavili vama u legat ove kolekcije, ne samo ne knjige i rukopise, nego i stvari, nameštaj i neke predmete. Jer to je isto deo, zato i jeste muzej, zato i mislim da je jako dobar u stvari termin za muzej, da je to muzej knjige, jer knjige su uvek predstavljale najveće bogatstvo od najstarijih vremena u bilo kom obliku, u nekim sobama, da tako kažemo, za primanje, gde ljudi mogu da vide to. Pa naravno, kažem, mi smo primili veliki broj umetničkih predmeta i slika, planiramo čak osnivanje posebne galerije za umetničke predmete, ali to samo udruženje i muzeji se spontano razvijaju. Dakle, ljudi koji učestvuju, koji su ili naši članovi ili donatori, zavisi šta se pojavi u momentu što je zaista dragoceno za kulturu u celini ili konkretno za srpsku kulturu, onda mi pravimo posebne zbirke, stalno širimo prostorije. Nešto vas gubimo, Viktore. Gubite me, ja ću morati za 10 sekundi da napravim jednu pauzu, jer moram da, izgleda da mi je baterija pri kraju, moram da odem da priključim na punjač. Nema problem. Viktore, pre nego što pođete, članovi se interesuju kako da se postane član udruženja ili vaše biblioteke? Nastavit ćemo razgovor, nije gotovo. To je dosta kompleksno jer imate više vrsta članstva. Imate osnovno godišnje članstvo za koje članarina iznosi 30 evra godišnje, naravno mi to uvek govorimo u dinarskoj protivvrednosti, a postoji mesečno zlatno članstvo za one koji posebno žele da učestvuju i da dobiju poseban status u udruženju, to je onda 30 evra mesečno. I mi upravo od tih članarina izdržavamo, da kažem, mi imamo 5 stalno zaposlenih radnika i troškovi samog prostora 2000 kvadrata prostora su enormni. To ne možete da zamislite. Najveći podvig je zapravo pronaći mesečno sredstva. Dakle, mesečno održavanje celog projekta košta sad sve zavisi od meseca do meseca, od 8 do 10.000 evra. Tako da to je zapravo bio najveći izazov pronaći sredstva kako da se to sve uradi, ali eto jedan veliki broj srpskih intelektualaca koji su jako, da kažem, su nama jako skromna primanja naravno, ali su rešili da upravo tim članarinama nas podrže i tako je upravo sad ovo doba korone kada, htio sam digresiju da napravim zapravo jedan broj članova. Moja porodica kada smo osnovali udruženje, mi smo poklonili veći deo svoje imovine, ogromne nekretnine, jako vredne nekretnine i dali smo primjer i drugima i nekoliko drugih porodica je takođe dalo svoje nekretnine. Međutim, u ovoj doba korone mi obično te nekretnine izdajemo i od toga finansiramo rad udruženja takođe, to je možda 50% troškova, čak i više pokriva, ali sad u doba korone je sve to prazno, tako da smo sada bukvalno ostali samo na tim članarinama i od toga preživljavamo. Međutim, glavni problem u našem radu je to što smo mi postali trenutno glavno središte u kome ljudi veruju. Dakle, mi najviše na celom Balkanu dobijamo na poklon vrednih artefakata i kulturnih dobara. Dakle, broj knjiga koje mi primamo dnevno je oko 1500.
Dakle, nama dnevno u naše prostorije neko dođe i pokloni 1500 knjiga. Mi smo prošle godine primili više od 350.000 knjiga za godinu dana. Dakle, a knjige dolaze od Okinave do Njujorka, dakle iz svih delova sveta. Međutim, mi znamo da možemo da postanemo, da ćemo mi biti zapravo Novak Đoković srpske kulture. Mi ćemo postati za 5 godina, 10 godina, nije ni važno, mi ćemo postati nešto po čemu će Srbija i srpski narod biti prepoznatljivi. Sa ponosom želimo da Srbija bude prepoznatljiva i naš ceo narod po kulturi, a ne samo po svemu drugom, da kažem. A to je u stvari i najbitnije, da se čuje o nama i da se čuje kroz neki kulturni sadržaj, a ne samo kroz sport ili Pa mislim, naravno, Novak Đoković je moj prijatelj, mi smo zajedno išli u osnovnu školu, ja njega jako volim i poštujem, to nije sporno, ali znate i sami da je svaki sport stvar jednog trenutka. Dakle, da li vi sada znate nekog poznatog sportistu pre 60 godina? Naravno da ne znate, dakle, nećete, nažalost, ni Novaka Đokovića malo ko će znati za 100 godina, ali ako ostavite trag u kulturi, to je nešto što zaista i za 1000 godina ima nemerljiv značaj. Pa kako da ne. Da li, ja ne znam, jel treba da idete da... Ja moram da odem da samo stavim vas na punjač, pa ako hoćete možemo da nastavimo još 10 minuta. Koliko vam treba? Pa meni će 30 sekundi mi treba, samo minut jedan da se stavim na punjač. Dobro, ja ću probati da vidim da li ima još neka fotografija ovde da se pogleda. Možete i mogu pitanja da postavim među vremenu. Naravno, evo sad to i jeste vreme za pitanja, ja hoću samo sa vama da završim ovo, zato što kad skupljate, mislim, ove knjige i živih autora, ja ne znam koliko je, evo sad ste rekli, koliko je veliki prostor i koliko je velika mogućnost da vi to možete da prihvatite kao legat? Pa da vam kažem, to je konstantna borba i sa resursima i sa prostorom, ali kažem, nama je cilj da napravimo takođe perpetuum mobile srpske kulture, što znači da ćemo se stalno dograđivati i širiti, prosto to je neminovnost. Pročitala sam i za otvaranje vašeg legata, odnosno adligata u Novom Sadu. To bi bio možda još jedan spomenik naš koji bi... Pa jeste, da, tamo je planiran jedan mini muzej, spomen soba vezana za novosadsku raciju, Peru Zubca, čiji legat se kod nas nalazi, sigurno znate za Mostarske kiše, jedna od najlepših pesama srpske književnosti, dakle njegov legat je kod nas i imamo predmete vezane za posetu Rabindranath Tagore Srbiji, dakle prvog Nobelovca van Evrope. Imamo stolicu na kojoj je sedeo i tako dalje. Pa evo, to su stvarno vrlo interesantni predmeti koji će da ulepšaju i vašu i da obogate na izvestan način vašu kolekciju knjiga. Jer i predmeti su strašno važni da se vide i da budu. Evo, ja sam videla orman koji ste dobili. Kraljice Natalije, da. Imate recimo orman. Koji ste dobili. I moram reći da sam se setila moje bake koja je živela u Gornjem Milanovcu, koja je imala isti takav orman. To su znači te stare neke stvari koje su... Kod nas se nalazi ceo jedan deo iz porodice Obrenović, njihovog nameštaja. Posebno za kraljicu Nataliju. Nalazi se i štap kralja Milana i rukopisi kralja Milana i mnogo toga. Ne znam odakle bi pošto počeo da vam pričam. Imamo čak recimo i rukopise Nikole Tesle kod nas. Imamo povelju Napoleonovu sa Napoleonovim potpisom, sa potpisom Luja 14. povelju i tako dalje. Ja sam samo još jedno pitanje htjela da vas pitam i onda da nastavimo dalje. Vi imate podršku... Vesna, stani, molim te. Neko od vas ima televizor ili radio na backgroundu. Molim vas da mute to. Nisam vas razumeo. Ja sam
počela da vas pitam da zbog toga što kod vas stoji puno predmeta i svega, kako zamišljate da to sada napravite kao neki novi da ga integrišete sa knjigama? Da vam kažem, sve što dolazi se integriše ono što već postoji, a sam materijal i znači ljudi koji poklanjaju diktiraju strukturu predstavljanja određenih predmeta. Tako da evo sad treba da preuzmemo Lega Dobrice Ćosića, to se sve zavisi, recimo sto na kome je nastalo delo Vreme smrti, naravno da je to veoma značajan sto. Mislim, besmisleno je ne uzeti ga, to zaista ne znam ko bi mogao da odbije. Da. Ali recimo za tako važnog pisa mi čak uzimamo kompletnu, njegovu dnevnu sobu ćemo uzeti sa sve foteljama, sa sve, da kažemo ako bude i televizor, uzet ćemo i televizor. Ali to sa sve zavisi, dakle prvo zavisi znači samih predmeta, a zavisi onda i ličnost čije su te predmete bili, jer onda i čak ako predmet nije značajan, ako je pripadao veoma značajnoj ličnosti, onda i to čuvamo i formiramo, gledamo da tu ambientalnu celinu, atmosferu i stanova određenih ljudi preuzmemo u potpunosti, ali naravno to važi samo za određene slučajeve. A u većini slučajeva preuzimamo biblioteku i arhivu, to nam je uvek prioritet. I umetnička dela, naravno je planiramo osnivanje posebne galerije. Ne čujem vas, mislim da ste... Vesna, unmute. Vesna. No, I'm all right. Ja mislim da je, htjela sam da vas pitam da je u stvari ta verodostojnost predmeta i ljudi koji su stvarali i njihovih dela jako bitna da se shvati možda i njihova književnost i njihov stvaralački opus, a isto tako i vreme u kome su živeli način su Pa kako da ne, ali vi morate da sve to što mi radimo gledate iz vremenske distance od recimo 200 godina unapred. Dakle, nije važan samo ovaj moment, nego mi nešto sakupljamo i čuvamo za blisku, ali i dalju budućnost. I vi kada to pogledate iz recimo perspektive od 2 veka, tek onda shvatite koliko je značajno da ta atmosfera originalna iz njihovih stanova u kojima su dela nastajala, a koji su zapravo reprezentativne atmosfere cele jedne epohe, ostanu sačuvane za druge generacije. A to se ništa ne bi događalo bez nas. Dakle, to su sve stvari koje niko drugi ne bi spasao i niko drugi ne bi uradio, barem ne u našoj zemlji. Da, to je sigurno. Ništa, evo, i ovo je bio kratak, ali razgovor sa vama. Ja bih voljela da zaista produžimo taj razgovor sa nekim drugim temama koje ste vi načeli svetskim putovanjima i skupljanjem svetskih. Ja bih voljela da ljudi mogu da pitaju sada, da vam postave pitanja bez mene. Tako da... Ajde, pitajte. Evo, izvolite, ako samo morate da se unmute. Vesna, Ksenija ima pitanje, kako popularizujete biblioteku? Pa da vam kažem, nisam nikada mislio da je potrebno neko posebno popularizovanje. Mislim, ljudi prosto znaju šta radimo i to najbolja vam je preporuka i kada oni sami dalje to šire. A mislim da smo dosta... Ne, nije to moje pitanje. Nije to moje pitanje. Ja mislim da vi imate takvo bogatstvo u tom muzeju koje ne sme ostati među jednom nacijom. To je svetsko bogatstvo. I da mladima svet ostaje. Moje pitanje je kako popularizujete to među mladima u inostranstvu i u zemlji. Oni koji su u zemlji mogu da dođu u muzej. Oni koji su u inostranstvu, neki nemaju para da dođu u muzej, a verovatno bi deca kroz naše škole i kroz razne organizacije vrlo bila zainteresovana za tako nešto. To je moje pitanje. Ovo su sve stari ljudi. Oni imaju još 10 godina da žive, uključujući mene. I jednog dana će biti zdravo đaci. A na mladima svet ostane. Ako oni shvataju
koje vi bogatstvo imate i šta mogu oni od toga svega da dobiju, onda je cilj ostvaren. Pa vidite ovako, što se tiče domaće mlade generacije, mi znamo da imamo ogroman uticaj na njih i to se jasno vidi zato što stotine i čak hiljade njih na godišnjem nivou prolaze kroz naše muzeje i vi tačno možete da im vidite na izrazima lica, dakle da to nisu isti ljudi kada uđu i kada izađu iz muzeja, dakle vidite im prosto i psihičku i duhovnu promenu kada vide sve ono što mogu da vide samo u ovom delu koji je pripremljen za izložbe. A što se tiče ljudi van zemlje, mi povremeno organizujemo virtualne ture. Ne tako često, ali povremeno ih organizujemo. Međutim, a zar ne mislite da bi to bilo jako pametno? A to već radimo. Ne razumem. Samo je stvar u tome što znate... A po broju da li radite, da li dovoljno radite? Pa znate kako, mi radimo u skladu sa svojim mogućnostima, a kod nas postoji inače jedno pravilo u cijelom našem projektu, a to je da kada god neko nešto predloži, mi uvek tražimo da ti ljudi koji su predložili to urade. Zato što, znate, mi radimo sa vrlo ograničenim sredstvima, tako da nema nikakvih problema. Mi bi vrlo rado redovno to radili da imamo više sredstava. Dakle, mi radimo najviše, najbolje što možemo u odnosu na okolnosti koje su jako, jako teške, koje vi ne možete uopšte da zamislite. Sa druge strane, vi treba da takođe budete svesni da mi radimo projekat koji je namenjen za više vekova. Dakle, nama nije apsolutni prioritet da sad u ovom momentu sve promenimo i da potrošimo celu našu energiju i sve naše resurse. Ne, nego nam je cilj da trajemo i da napravimo projekat koji će dugoročno menjati ne jednu, dve ili 50 ili stotine generacije koje će tek doći za nama. A prioritet za to je da ostanemo i da sačuvamo sve ovo što bez nas svakako ne bi bilo sačuvano. Hvala. Hvala vama. Da li ima još neki? Mirjana Mijatović, ja sam počela da govorim, pa nisam mogla da završim svoju rečenicu. Ja sam htjela prvo da vam evo kažem da sam našla da ste dobili nagradu, vam čestitam za dobročinstvo i to sam našla da ovih dana bilo, jer ste pokrili veliki broj knjiga ovim našim bolnicama koje su bile pretvorene u COVID bolnice. Mislim da to je isto jedan gest ovako za čestitanje i za lep primjer. Nisam čula da neko još bi o tome govorio. A drugo ponovit ću ono pitanje od početka, gde mogu da nađem vašu knjigu o ljubitelju? Što se tiče nagrade Dobročinitelj, da, mi smo poklonili 3.500 knjiga bolnicama, COVID bolnicama, čim su osnovane i našim donacijama su zapravo osnovane bolničke biblioteke. To je bilo posebno važno u tom momentu, zato što u tom momentu su hospitalizovani svi ljudi kojima je utvrđen COVID, što znači da mnogo njih nije imalo nikakve simptome ili su imali veoma blage simptome, a ipak su bili hospitalizovani u ogromnim sportskim centrima. I ti ljudi su imali problem što 3-4 nedelje su bili zatvoreni bez ikakvih aktivnosti. Tako da ta duhovna aktivnost i plus mogućnost da nešto novo saznaju i da koriste svoje vreme svakako im je značila. Međutim, to nije jedina akcija koju smo mi radili tokom COVID-a, zato što mi kao udruženje građana funkcionišemo i kao svojevrsna porodica, mi se brinemo jedni o drugima. I kada je uvedeno vanredno stanje u Srbiji, svi stariji od 65 godina skoro 2 meseca nisu smeli da izlaze iz svojih domova. Dakle, ljudi su ostavljeni tako da ne mogu da odu u prodavnicu da kupe hranu, ne mogu da odu do apoteke da kupe lekove, ne mogu da odu da podignu penziju. U toj situaciji, s obzirom na to da većina naših donatora su upravo stariji od 65 godina, mi smo uspostavili poseban volonterski štab koji je nas 10-ak je snabdevalo s namirnicama više od 80 starih ljudi, tako da to je takođe bila jedan od razloga za dobijanje ove prestižne nagrade koju, kao što ste rodno propratili, uručila mi je lično premijerka Srbije Ana Brnabić pred celom vladom, dakle svi ministri vlade su bili prisutni. Jeste, to je stvarno za čestitanje, izvanredno. Ja sam sad oduševila kad sam to pročitala, moram da kažem. Da, mislim, naravno nije mi bilo ni na kraj pameti da će oni tako nešto nagrađivati. Pa baš je divno, pa baš jeste divno što kaže što se neko toga seti u našem društvu u ovim momentima. Znači da još uvijek ima ljudi koji su, što kaže, zdravo misli i znaju šta to znači. Hvala na tom odgovoru. Jedino još čekamo odgovor za knjigu koju nađemo u Kini. To je knjiga, nije o Kini nego o Tajlandu, ali ja isto ne znam gde možete da nabavite, ona je davnih dana rasprodata, ja isto nemam primerke. To možete jedino na internetu pogledati, povremeno se prodaje na Kupindu, Limundu i na novim sajtovima. Ok, zato što ja sam kazala, nisam nikad našla. Hvala na odgovoru, hvala. Hvala vama. Jel mogu ja?
Da vam se, jel me čujete? Da, čujem vas. Ja sam Mira Popović i pisac sam, živim u Parizu. Htela sam da vas pitam, i odavde sam se uključila iz Pariza, kakva je saradnja sa Francuskom? Ovo je divno što je organizovala Srpska biblioteka u Londonu. Jel imate neku saradnju sa našim ljudima, piscima, institucijama sa Francuskom? Znate, ovde u Parizu, verovatno to znate, postoji kulturni centri ili institucije, ili se zovu instituti, skoro za sve krajeve sveta, ima azijski, naravno afrički, ima jevrejski, ima arapski, samo nema balkanski, odnosno srpski. Da li ste možda razmišljali u tom pravcu? Ja znam da je to od nas u Beogradu, odnosno u Batajnici, što je fantastično, ali kao neku produženu ruku ili neku manifestaciju ili pri nekoj instituciji da se malo pruži ta ruka ka inostranstvu. Nisam najbolje razumeo vaše pitanje. Pitala sam vas da li imate neku saradnju sa Francuskom i sa francuskim institutima, što mi je institucijama. Sa francuskim kulturnim centrom? Molim? Sa francuskim kulturnim centrom? A ne sa centrom, ne mora to, može da bude i privatna inicijativa. Pa ne, da vam kažem, mi imamo više od 80 potpisanih protokola o saradnji. Dakle, to su institucije od Džakarte, evo danas ja se upravo javljam iz Valjeva, zato što neplanirano sam danas došao da potpišem protokol o saradnji sa istraživačkom stanicom Petnica. Verovatno ste čuli za tu istraživačku stanicu, to je jedna od najznačajnijih naših stanica za obrazovanje mladih ljudi van školskog sistema, za unapređivanje njihovog opšteg znanja i tako, posebno talenata i tako dalje. Dakle, više od 80 protokola o saradnji, manje više sa većinom iole značajnih institucija u zemlji i sa jako mnogo institucija u inostranstvu. Dakle, ja ne verujem u konkurenciju u kulturi, to je kao konkurencija ko će da bude više dobar ili ko će više da se bori za zdrav vazduh. Dakle, mi smo svi na istom poslu i veoma je važno da budemo uvezani i da pomažemo jedni drugima. Jedino tako možemo da nešto promenimo i da ostavimo zaista pozitivan. Odlično. Mogu još nešto da vas pitam? Razumela sam vas, imate te ugovore i to je fantastično. Da li organizujete, stvarno nisam imala prilike da posetim ili da detaljnije proučim vaš program, a zanima me da li organizujete neku vrstu tematskih izložbi. Vaše blago je ogromno i ne kao Louvre, što ima milione eksponata koji se čuvaju u depoima. Znači, mi imamo informaciju na jedan način preko kataloga koje sve vi blago imate i ono ni ne može, ni ne treba da bude, nemoguće fizički da bude u svakom trenutku dostupno i čak i kad se zakaže posada. Ali da li organizujete mimo tih soba, kuća koje se rekonstruišu od književnika gde su živeli ambijenti i to, da li imate prosto, eto kažem, tematski, da se uzme jedan segment ili istorijski, ili književni, ili poetski, ili imate takve manifestacije? Naravno da imamo, mi smo samo u prošloj godini neki 5 ili 6 izložbi organizovali i to u doba korone, tako da možete da zamislite, imamo i digitalne izložbe i prave izložbe u raznim galerijama. Često drugi muzeji pozajmljuju naše eksponate za svoje izložbe, tako da evo sada Arhiv Beograda pravi neku izložbu s sindikatima, pozajmljuće naše eksponate. Vojni muzej u Parizu je pre godinu i po dana pravio jednu veliku izložbu u Prvom svetskom ratu koju je otvorio francuski predsjednik Macron i također su došli u Beograd i pozajmili puno eksponata iz našeg fonda. Dakle, nama je svakako cilj da što veći broj naših eksponata bude dostupan javnosti i na taj način. I uvek izlazimo u susret, naravno, u okviru svojih mogućnosti. Odlično. Hvala. Gospodine Lazić. Hoćete vi, Avram? Da. Gospodine Laziću, Avram Balabanović, meni se čini ovo vaše divno delo je najbolje podržati i aplaudirati time da uplatimo po 30 evra ili godišnje ili mesečno, kako ko želi. Pa to je jedan način podrške, s tim što znate kako mi na tome ne insistiramo, zato što je ovo jedan humanitarni projekat. Dakle, ja nisam ovdje došao da vas molim da budete naši članovi. Znači, to je samo ako zaista neko od vas
svom dušom kada iščita naš projekat poželi da podrži. Ali ja zaista na tome ne insistiram i ne želim da, zato sam izbegavao u početku da uopšte odgovorim na to pitanje, jer nije cilj da ja sakupljam nove članove. Dakle, nama nije ni cilj da imamo što više članova, nama je cilj da imamo što više pravih ljudi koji će zaista iz duše to podržati i to raditi iz potpuno drugih pobuda, znate. Posebno kod naše dijaspore, ja znam da je uvek bio problem jer su naši ljudi uvek gledali da kažem, isprose sve što mogu. Zaista nama to nije cilj, nama je cilj ako može da se o nama čuje, da znate da postojimo, ako bude neke pomoći mi ćemo biti zahvalni, ali zaista mi na tome ne insistiramo i ne tražimo. Gospodine Laziću, moja ćerka je upravo završila književnost i trenutno radi master, tako da sam ja malo u toku šta se dešava sa omladinom i volila bi da vam predložim da radimo kao biblioteka u Londonu sa vama na jednoj saradnji, da angažujemo mlade. I, na primjer, s obzirom na trenutnu situaciju u svetu, sa koronom, sa biznisima, propadanjem, sa finansijskim situacijama, te poteškoćama, da li mislite da možemo da razvijemo neku šemu, da mi promovišemo i organizujemo da mladi koji su zainteresovani da volontiraju kod vas, pazite, to su neki neprocenjive sposobnosti, da oni vide te knjige, da nauče kako se to, šta vi radite i kako ih zaštitite i kako ih očuvavate i kako se kataloguje. Da li postoji neka mogućnost da mi organizujemo neki projekat na takav način? S tim vi dobijete ljude koji su zainteresovani, koji mogu da vam pomognu. A s druge strane, oni mogu da dobiju neprocenjivu iskustvo. Da, naravno da je to moguće, to je i poželjno, međutim, rad kod nas je dosta težak. Tako da nisam siguran koliko bi volonteri to mogli da... Dobro, nisu svi snowflakes. Nisu svi snowflake generation. Nek se nauči nešto vrati. Imali smo mi veliki broj volontera do sada i mogu vam reći da vrlo često su nam predstavljali veći teret nego korist, zato što vi potrošite nedelju ili dve dok ih obučite, da bi onda oni shvatili da u stvari to ne mogu da rade. Tako da, kažem, vrlo sam skeptičan što se tiče volontera iz dosadašnjeg iskustva. A nama da dolazi neko kada hoće, kako on hoće, po svojim uslovima, nama je to opterećenje. Recimo, volonteri koje smo mi imali žele da dođu posle radnog vremena, ali da vam kažem, ja moram da angažujem radnika posle radnog vremena da bude sa njima. Mislim, znate, to je, a kažem vam, prvo ih obučavate 2 nedelje, ja moram radnika da izdvojim, a mi imamo jako veliki problem sa plaćanjem radnika. Dakle, moram da izdvojim nekoga da 2 nedelje sa njima radi, umesto da obavlja svoj posao, da onda na kraju kada je taj čovjek osposobljen da radi samostalno, on kaže ja ne mogu ili mogu samo sat vremena nedeljno ili mogu samo subotom i nedeljom. I znate, mislim, to je zaista, ne može cela institucija da se prilagođava malom broju volontera, mislim, ne možemo, znate, zaklati ovna za malo mesa, prosto to do sada se nije pokazalo isplativim. Mogu ja još jedno kratko pitanje? Da vas pitam, u vezi sa financijama što vi govorite. Zato što postoje u svetu velike institucije i dosta organizacija koje pomažu i koje osnivaju razne događaje i fondove za promociju knjiga, biblioteka i takvih stvari. Recimo i UNESCO isto ima određene fondove za to i druge biblioteke, ima kongresna biblioteka na Pašniku. Mi smo dobili smo projekat od Britanske biblioteke, to je nešto bilo veliko, 16.000 funti smo dobili za digitalizaciju pre nekoliko godina. Da, pa da vam kažem, sve je to moguće i mi ponešto od toga i radimo, ali ponovo mogu samo da ponovim da nas ima jako malo i da su resursi ograničeni. Eto, to je, jer vi da biste uradili jedan grant, treba neko da 2 nedelje proučava dokumentaciju, popunjava dokumentaciju, da se bavi time, pa onda kad se odobri projekat, treba neko da radi i tako dalje. Ja ne govorim o volonterima, ja govorim o vašim
projektima koji bi mogli... Da, ali evo, uzmite u obzir samo ovo. Dakle, petoro ljudi godišnje primi 350.000 knjiga, 10.000 posetilaca i stara se o 2.000 kvadrata prostora. Evo, stavite to u tu konotaciju. I onda kada vi kažete, ajde uzmi još ovu čačkalicu, nažalost tu čačkalicu nema ko da uzme. Dakle, tako je i ovde problem. Znači, vi kada imate grant ili imate nešto što bi de facto bilo jako dobro za udruženje i što je fantastična ideja, vi imate problem da de facto to nema ko da radi. A volonteri nisu dovoljno stručni, nisu dovoljno obučeni i zahtevaju još resursa da bi uopšte mogli da dođu u stadijum da mogu zaista da vam pomognu. Tako da vi tu imate jedan zatvoreni krug gde mi se snalazimo, izlazimo iz njega, borimo se kako znamo i umemo, ali de facto nije to tako jednostavno. Zato i postoji to pravilo, zaista kod nas, pošto znate kako, ja imam dnevno barem 10 sugestija šta bi moglo da se uradi da se poboljša. I te sve sugestije su na mestu i ljudi su u pravu, ali prosto nema ko to da radi. Zato kod nas i važi to pravilo, dakle sve što neko predloži, evo izvolite, fantastična ideja, ali uzmite sami, uradite i mi ćemo biti veoma zahvalni. Adligat može vrlo lepo da nas predstavi u svetu, mislim i kroz knjige, i kroz predmete, i kroz legate, i sve što radi. Jer očigledno vi radite na nekoliko svetska literatura i svetske knjige i nešto što... Ja sam ubeđen da će Adligat vremenom postati apsolutno prepoznatljiva stvar za celu našu zemlju i za ceo naš narod. Da će to biti asocijacija kada se predstavite da se Srbin od Kine do Zimbabvea, da će odgovor onog drugog biti znam, muzej knjige, tako Adligat. Tako da to je naš krajnji cilj i ja verujem da ćemo mi do tog cilja doći bez obzira na probleme i na proces koji je jako težak i koji je neminovan. Tako. Mogu ja kratko pitanje u vezi sa naslovom, sa imenom muzeja. Imamo dva muzeja, tako, muzej srpske književnosti i muzej knjige i putovanja. Jeste, da. I postoji dom legata kao treća jedinica, da. Da, normalno. Mene ovo putovanja zanimaju. Koliko znam o vama, vi volite da putujete i tako dalje. Pretpostavljam da to nije taj prvi stepen, ta vrsta putovanja. Zašto muzej nosi ime knjige i putovanja? Jer svaka knjiga je u stvari jedna vrsta putovanja. Jeste, to su dve strane istog novčića. Ja vrlo često upoređujem čitanje i putovanja kao potpuno ravnopravne i istorodne stvari. Tako da da, međutim ono što nam putovanje pruža kao mogućnost u imenu, to je predstavljanje različitih zemalja i saradnju sa tim zemljama na jedan drugačiji način. Tako da mi često upravo i dobijamo sredstva od tih zemalja ili razne projekte, tako da bismo mogli da ih sistematski predstavljamo u našem muzeju. Kada bi se radilo samo o muzeju knjige, ne bismo mogli, recimo, ne bi bilo logike da u muzeju knjige imate druge predmete, etnografsku građu raznih zemalja, maske i tako dalje. Ovo daje jednu širinu koja je zaista neophodna celom projektu i ponovo i to može da se shvatite kada se vidi kako to izgleda, pošto smo, što se tiče tog muzeja knjige i putovanja, napravili jedno malo čudo koje najviše upravo zanima mlade ljude i studenti, đaci kada ga vide, uglavnom izraze toliko oduševljeni i tvrde da nikada ništa slično ni bolje nisu videli, tako da očigledno da smo tu, iako je neobičan spoj, jasno mi je da možda i ne zvuči logično, zapravo je pravi. A sa druge strane vi ne možete ih zemlje predstaviti na bolji način nego putem njihovih knjiga, tako da knjige plus drugi istorijski predmeti i dobijete muzej knjige i putovanja. Da, hvala. Nisam student, ali jedva čekam da putujem vašim muzejom. Pa, drago mi. Ja ću poslati jedan set fotografija danas ili sutra, pa bih zamolio Vesnu da vam prosledi, da malo pogledate detaljnije kako izgleda. Ja sam mislio sam već poslao, ali očigledno da nisam, tako da jedno 20 fotografija različitih prostorija naše. To bi bilo jako dobro, jer ovo što ste poslali su iz raznih novina sa puno reklama i svega, tako da vrlo teško da... Ne, ali postoji baš fotomaterijal. To bi bilo divno, jer ja bih prosledila to ne samo ovima koji su danas prisutni, nego i drugima koji su ovde na našim listama iz celog sveta. I savjetujem vam da pogledate onu emisiju Agape i emisiju Kvadratura kruga, gde ja u stvari vodim kroz muzej na skraćena tura po muzeju, pa možete da vidite kako to izgleda. Pa ako se vi slažete, ja imam linkove za obe stvari, mogu
da pošaljem. Prosledite, da, prosledite, a ja ću vam proslediti fotografije pa i to prosledite dalje. Da li ima još neko jedno pitanje? Ja imam još jedno pitanje koje sam pokušavao da postavim malo ranije, ali nažalost... Izvoli, Ivane. Hvala. Hteo sam da pitam kako doći do digitalizovanog dela vaše kolekcije, pošto sam čuo da ste digitalizovali jedan deo, pretpostavljam, vaše kolekcije. Kako do toga doći i kako početi? Imate sajt koji se zove pretraživa.rs. Taj sajt je uradilo Univerzitetska biblioteka Svetozar Marković, to je naš glavni partner za digitalizaciju i svi naši materijali koji su do sada digitalizovani se nalaze na tom portalu. Tako da slobodno pogledajte kod njih. Ok, hvala lepo. Hvala. Pa evo da završimo naš razgovor sa vama, da vas pustimo da se vratite vašim... Da se vratim za Beograd, da. Ja vam zahvaljujem zaista u ime svih prisutnih i naročito Srpske biblioteke iz Londona i nadam se da ćemo uskoro imati priliku da vas pozovemo kao gosta da budete prisutni uživo, ne samo na Zoomu. Hvala vam, ja se isto nadam, tako da bit će prilike. Kako da ne. Mi ćemo u svakom slučaju da vas obaveštavamo ako imate neke interesantne stvari koje su vezane za Adligat i za interes Adligata. Ako postoji neka, možemo i da postavimo preko naših mreža da pitamo donaciju ili da se... Puno vas sve pozdravljam. Ukoliko čujete da negde postoji posebno neka biblioteka srpske dijaspore, nekog starijeg čoveka, da je neizvesno kako će završiti, javite nam, te knjige su dragocene, one često ne postoje nigde drugde, posebno ne postoje u Srbiji. Veoma su nam važne izdanje srpske dijaspore. Samo to da posebno... Sigurno ćemo vas obavestiti. Želim vam sve najlepše. Hvala još jednom i ovo je zaista zanimljiv razgovor. Hvala vam veliko na pozivu i želim vam sve najbolje svima. I ja vama. How we are going to? Samo jedan moment pre nego što ja zatvorim, da vam objasnim da ako neko želi da ima neki kontakt sa Adligatom ili bilo šta, da nam javite na naš e-mail biblioteke i ja ću svima i ko želi da dobije ove informacije, dalje informacije o Adligatu, ja ću vam poslati linkove i e-mailom ono što vas zanima. Eto, to je za sada. Hvala vam svima što ste bili prisutni. Ne znam da li neko ima još neku drugu ideju ili da pita nešto, ali evo, to je kraj našeg razgovora. Svi prisutni će dobiti snimak, a ako bude, kad nam Viktor pošalje ove njegove informacije, ja ću vam proslediti. Može samo da ponoviš ti ili Ivan, ako je zabeležio tu platformu na kojoj se nalazi digitalna izdanja? Pa ne znam da li je Ivan još uvek tu. Ja nisam uspela to da dobro čujem. Pa pitaću Ivana ako je zapisao, ja nisam zapisala, ali verovatno ima na... Da, možda može i da se nađe na internetu. Verovatno. Odlično je bilo. Hvala vama, gospođo Vesna, odlični ste bili. Mirjana, ovo je... Dve Mirjane. Da, i gosti, stvarno jedan animiran, živ razgovor, veoma bogat i sadržinski, dinamičan. Fantastično. Baš lepo putovanje. A jel mogu ja sada da kažem još ovima koji su prisutni? Mira Popović, Svetlana Matić i Nikola Čobić će biti naši gosti 27. februara na mini sajmu knjiga u razgovoru o svojoj literaturi, odnosno Mira je napisala roman. U stvari nije ni roman, ne znam, to serija priča, je li tako?
Svetlana je napisala biografiju Mine Karadžić, ćerke Vuka Karadžića, a Nikola Čobić piše poeziju i on je dobitnik velikih nagrada, kao i naše biblioteke još od pre nekoliko godina i inače je bio prošle godine i član žirija za odbir literature koja je stigla. Tako da nadam se da ćete imati vremena da nam se pridružite na razgovoru sa Mirom, Svetlanom i Nikolom. Odlično. Hvala, Vesna. A tebe jako volim što vidim, jer te nisam videla skoro godinu dana. Ništa se ne menjaš, Mirjane. Pokušavam najbolje. Vidim. Baš se radujem. Hvala što si bila prisutna. Ja mislim da je ovo svima bio interesantan događaj. Da. Evo, ako imate neko pitanje ili nešto, možete meni sada da postavite i Slavici. Nadam se da je Slavica još uvek tu. Slavica je tu. Da, dobro. Ako ne, u vezi ovog našeg mini sajma, naravno ovo nije više mini sajam kako mi to radimo uživo i kad ljudi mogu da pitaju, ali preko Zooma ćete biti u mogućnosti opet da postavljate pitanja i Miri i evo sad ste je videli ovde. Tako da i nadam se da time održavamo neki kontinuitet onoga što smo počeli da radimo. Naravno, to nije više u onom smislu kao što je to ranije bilo, gde smo imali 50 i 60 i više ljudi prisutnih, a sada, ne znam, preko... Međutim, s druge strane imamo ljude koji se preko Zooma uključe i dođu iz Amerike, iz Australije, iz drugih zemalja, tako da, eto, to je Mirjana iz Indije. Da, videli smo nošnju. Tako, baš, hvala vam svima. Hvala tebi, Vesna. Hvala tebi, Vesna. Nema na čemu, evo, hvala puno, Vesna. I ceo odbor naše biblioteke je na neki način učestvovao i Ksenija, i Slavica, i Ivan, i Marija. Svi smo mi pomogli da se ovo sve nastavi i da se dešava, tako da nije zamrla neka aktivnost biblioteke za ovo vreme što je, mislim, umrtvilo sve nas. Nije nas pobedilo, ali nas mrtvilo. Dobro, isključujemo se. Pozdrav svima. Hvala vam što ste bili prisutni i sve najbolje. Doviđenja svima. Doviđenja, hvala. Doviđenja, čao. Hvala. Mirjana? Je. Tu si. Ajde, ja. Mirjana, čekam tebe da čujem. Evo, Slavica te čeka. Čekam Mirjanu da čujem. Pa da. Baš šta ima da se priča, jel da? Pa ima, kako da ne, ti si... Tu nam je i Slavica nam je tu. A, Slavica jeste. A ja sam mislila si to ti, ne vidim. Ja sam na Liberač, pa znaš da se ulogujem na... Pa ne vidim, ta slova su mi sitna. Slavica Plebić, tako, Slavica, kako ste? Nismo vas dugo čuli i videli. Halo, ili nas čujete? Slavice? Slavica mora da unmute. Morate da se unmute, da kliknete u ovo crveno sa strane, tu. Evo ovde, jel vidite? Ne čujemo vas. Morate da unmute dole u donjem levom uglu. Ovo crveno što je. To, super. Jel nas sad čujete? Sad vas čujem. Pa dobro, evo da. Zahvaljujemo se što ste prisutni. Ja se nadam da vi uvek dođete na sve naše događaje i da podržavate. Zaista uživam
i nastavite. Pa evo, ja ne znam, jeste bili na ovim predavanjima što smo imali sad poslednje. Samo prethodno. Srednji vek, jel? Da. A sad je bio 17. i 18. Ja mogu da vam pošaljem snimak. Pa može. A hvala vam. A bit će sada novo predavanje evo sad ste čuli kad pravimo. 27. Jeste. Fino. A bit će 19. vek u martu. Možda negde... Nema veze, šta god i kad god tu smo. Da, dogovorili. Da. Eto, baš se radujem da ste i vi, nismo vas odavno videli. Uživo. Tako nam je. Pa znam, vi ste dolazili na naša ona stara predavanja o srpskoj kulturi kroz vekove. Jeste. Tako da sve... Samo bih voljela jednom da održimo predavanje o vinčarskoj kulturi. Pa znate šta, ja nemam ništa protiv, ali treba naći ljude koji to stvarno znaju, koji će to da objasne. Vesna Pešić. Ja? Da. Pa eto, možemo da probamo. Čerka Radivoja Pešića, imaju dvije. Aha. Pa ako imate kontakt ili nešto, pošaljite nam pa da vidimo. Pa može. Da. Dobro. Zato što treba videti sa kime možemo da se konsultujemo. Ništa, evo, baš mi je drago. Dobit ćete i svi ovaj primerak recordinga za ovoga događaja. Tako ako nešto ste propustili, da čujete. Hvala Vesna puno. I još samo da kažem da nekako organizujemo da počnemo slati pomoć ovoj biblioteci, muzeju. Pa kako da ne, evo on je rekao koliko ko može i kako može, mislim oni su u takvoj situaciji da je bilo šta dobro došlo. Jeste. Mislim teška su vremena koliko ko može. Pa on je rekao, koliko se ja sećam, 30 evra, je li tako rekao? Da, godišnje ili mjesečno, a sad ne znam da se mi organizujemo koliko ko može kao Srbi. Naravno, pa to uopšte nije bitno. Da. Bitno je da oni dobiju neki... I ako bi mogli nekako da se obavijeste svi članovi Srpskog društva, jer ovo je stvarno zaista značajan projekat za sve Srbe, i stvarno sramota je da mnogi od nas ne znamo kako blago imamo. Da. Ja ću pitati Avrama Balabanovića, pošto je on još uvek u kontaktu sa Srpskim društvom, jer oni ništa više ne rade tamo. Ja ne mogu da se bavim sa dve stvari, tako da... Da. Ili nekako da nam je otvoriti neki račun ili oni da otvore neki račun kao Srbi za Srbe i da mi svi, da se to razglasi i koliko može da uplaćuje. Pa nije loša ideja, to ćemo sigurno da razmislimo na našem sledećem sastanku odbora, tako da biblioteke, pa ćemo da dogovorimo kako to može da se organizuje, pa ćemo vas obavestiti. Dobro, ne morate me obavijestiti. Ma kako ne samo vas. Da se to organizuje. Ali mislim i vas, zato što ste pokrenuli tako jednu ideju. Pa dobro, šta možemo? Što kažu, every little help. Da, tačno. Da. Eto. Ništa, sve najbolje i nadam se da ćete doći 27. na naš... Hoću. Divno. Slavice, doviđenja, hvala vam. Hvala i vama, sve najbolje. Jeste i vama, prijatno. Prijatno. Kako ćemo sad? Ne znam. Ja ništa ne znam sa ovim, moram, čekam gazeta. Pa dobro je, samo klik and leave. Na kraju u donjem desnom uglu ima leave. Sad možemo da pričamo, narode. Mirjana, ja čekam, Mirjana.
Slavice, jesi ukinula sve? Pa nema ja šta da ukidam. Pa mislim, osim nas 3. Pa nema, ništa nema, više ti si završila šerovanje, čekaj samo da uključim ja, čekaj, ja sedim u mraku. Pa sedi sad ti na kameru da te vidimo. Ej. Pa da. Pa ja čekam Mirjanu da čujem i da vidim. Pa čekamo i mi da se čujemo i vidimo. Nama -3 stepena, ona se greje tamo. Kakvo vam je vreme tamo u Indiji? Mirjana, pa Mirjana nisi unmute. Moraš da unmute. Moraš da klikneš u ovo crveno sa strane. Bravo. Bravo. Oko dana je 25. Prava i užas, hladno, bio je sneg, smrzli smo se, mislim, stvarno grozno. A da ti ne pričamo o vakcinama, šta nam rade? Treba da se preživi, ne treba ništa da govorite ni da radite, samo preživite do maja. Onda će biti bolje. Pa ja se nadam. Pitate ono, jel gledate šta vam šaljem ili ne? Pa kad stignemo vidimo. A Mirjana, kasniš Mirjana, ja sve to znam godinama. Znam, ali dobro, da ti kažem nešto, znamo, ja nisam znala sam neke stvari godinama, ali ne ovako ko sada, jer to kad sam bila u Bombeju, kad sam pala, znaš, 3 meseca sam bila nepokretna i slučajno nađem to na YouTube-u i počnem da gledam od jednog do drugog. Ja nikad nisam bila za Ameriku ili za Amerikance, ali sad stvarno poštujem ih, jer se bore za svoju zemlju. Nešto rade. To je istina. A ne ovo kao da smo mi, da ništa ne rade i svi su ovako, znaš. Oj, Mirjana, da vidiš englesku ženo. Znam, pa znam. Sačuvaj Bože. Ovce. Kakve ovce? Ovce su zakon za njih. Ko nojevi, pobili glavu. Zamislite vi ovo kad to sve izađe napolje, kad bude se čulo šta je i kako je. Da bude katastrofa. Da, a ovi ljudi čekali u redu da to uzmu. Ne pominjite ime, ne znamo ko gleda i sluša i šta je. Ne brini. Znači, zamisli ti kad se oni probude i oni čekali u redu da to uzmu. Pa to je užas. A zamisli oni koje obožavaju one najglavnije, kad čuju o tome. Jeste vi gledali ono što sam vam zadnje poslala? Pa ja sam u šoku, a očekivala sam tako nešto, ali ipak sam u šoku. Razumeš? Jao, Mirjana, ja kad sam čula da svi oni moji omiljeni glumci pevači. Zamisli. Ali slušaj, sad kažu da ne postoji više Hollywood uopšte. Zovu ga pedovud. Pa neka ga zovu kako hoće, ali to je stvarno. Ali čekaj, nikad se ne zna ovi naši, znaš, ko je od naših bio tamo. Gledala sam ovde u Bombeju, znaš, ovde u Bombeju. Kažu da će ljudi da, ponekad gledamo onaj Charlie Ward. Ne znam da ga ti gledaš. Charlie Ward, nemoj, Charlie Ward je nepouzdan. Charlie Ward je kineske dragon mafija, on je pod njihovim nadzorom. Zato je on skočio za nedelju 2 dana sa 0 na 1000 i sve je to kontrol. Simon Parks, Charlie Ward, Benjamin Fulford, Corey Goode, oni su svi controlled opposition. Oni su svi controlled. Charlie Ward, vidiš ti da se njemu sin, koji nije njegov sin, pojavi svaki put na videu prvo? Da se zna ko je pod kontrolom. Ne, ja ne gledam to. Ja znam sve koji su... Pa ti gledaš, da. Pa nije, ja sam u tom svetu, Vesna, 100 godina, ja sam rođena osim sveta. Pa onda na kraju kad nisam mogla da izbegnem, onda sam morala da znaš, da priznam šta je i kako je, kad više nisam mogla da zatvaram oči, ali Charlie Ward je controlled opposition, on je controlled, on prodaje Bitcoin, to ti je prodavanje buda za bubrege, Mirjana, izvini na izrazu, znaš, to je prodavanje. On kao protiv toga radi.
on prodaje to i on uopšte nije doktor. On izmislio to. Niti je promovisao onoga Haleta kao da je budući Da je kralj. pravi, a nije. Nije on sve to. A žena mu je kineskinja. Ne, žena mu je Turkinja. Muslimanka Turkinja. I to rasla je u Bugarskoj. On je pod kontrolom. Baba Vanga, kako se zvala Baba Vanga? Baba Vanga ona je bila iz Srbije. Pa zamisli. Pa čekaj, Baba Vanga, ne znam, ona izgleda da dosta je pogodila, ne znam. Pa jeste, ali to ti kažem, Baba Vanga prevažna, vidiš da imamo Bugare. Ne pušiš valjda još uvek? Ja, pa pušim. Pa šta ću, Mirjana, šta da radim sad? Da sečem vene? Ne, ali nemoj da pušiš. Deca me maltretira. Radim tutorisanje neko, deca su odlepila, ja ne mogu da ti opišem. Pa znam, ali čekaj, radiš privatno tutorisanje? Privatno radim. Odlično. Još uvek nemam neku veliku zaradu, jer ljudi nemaju više para. Nema niko da plati, mole ljudi da se rade lekcija za 5 funti, Mirjana. Čekaj, jesam ti ja rekla u koji te kvartove treba da ideš i da staviš ono za leaflete? Ne, oni svi idu online i neće niko više privatno od tih buržuja, zato što škole moraju da sede 8 sati na kompjuteru dnevno. A onda sednu u avion ili odu na brod tamo gde ne može niko da ide i prave žurke. Da. I mislim znaš... Ali znaš šta, dosta njih uče na internetu, od indijska deca daju časove. Indijska deca. Ali one sve idu preko neke agencija i onda agencije kad uzmu, pokušavam sad da uradim moj website, nešto se borim da promovišem, da ja učim roditelje kako pomognu deci, znaš. Slušaj, ja šta gledam, ja mislim da će mnogi ljudi sada prestati da šalju decu u školu, nego će im organizovati, na primjer, iznajme 2-3 učitelja i to uče grupu dece, dogovore se roditelji. Neće u Engleskoj, Mirjana, da ih vidiš. Oni kukaju, ženo, ja sam član tih grupa, oni kukaju sad kako će oni decu po ceo dan u kući. To je to u Engleskoj jer najgore. Su naučili da odu na posao i pošalju decu u školu i baš ih briga. Sad, moraju decu da nateraju da sede na kompjuterima, moraju da skuvaju 3 obroka i moraju da rade od kuće. Oni neće, Mirjana. Povremeno i bit će da će organizovati, pa isto će da bude. Ima izvan Londona. Iznajme 3-4 učitelja i odu na posao i učitelji gledaju i uče decu, ali neće biti više ovih privatnih škola i sve to. Vidjet ćeš. A i ne treba da bude, ovo je katastrofa kao šta rade. Ali ko se ikad nadao da će to sve da postane tako u Engleskoj?